Malo iskreno, idi u vodoinstalater, ovo je loše. Zovi vodoinstalatere. Kank mašina trese. Ma nije loša pesma, iskreno. Ono, mislim, gasirska pesma, zajebam se ono. Realno nije loša. Meni i dalje CC2, brate, bolji, iskreno. Meni i dalje CC2 nekako bolji. Iskreno, to je moje mišljenje, jebi ga, ovo mi je nekako da... Jebem ti vrlo, worship, utaro, pilav, ne mogu ni da pustim, moram ljudi uzeti YouTube Premium. Uglavnom, dobra pesma, iskreno, znači ono... Jebi ga, brate, puno spomenjenja koksa, droge, ovo, no to je svuda, brate, taj... Nuči, jebi 2 u danu, razumeš? Hvala na subscribe music video, hvala puno. Ljudi, šta ćemo dalje da radimo reakcije? Svi mi gepikovali Gedžu, pesma užasna, smanji zvučnik. Svi mi isprozivate, svi mi mišljenju klincu, klinac, brate, brutalan lik. Svi mi gde ti klip sa Gedžom Aka Parko, YouTube mi ga izbrisao, brate, YouTube mi izbrisao video sa Gedžom, majke mi. Ljudi, hoćemo, šta, djevići šarke nešto?